Još jedan dan je ostao do prvenstvenog meča koji za jednu generaciju fudbalera Radničkog u svakom slučaju znači mnogo. Rekao bih možda i sanjani san. Kapiten ove ekipe je golman Vojislav Ilić. Evo nas ovde na centru gde će se sutra igrati. Kakvo je raspoloženje, kakva je atmosfera? Atmosfera u ekipi je odlična. Očekujemo čvrstu utakmicu sa malo golova, ali potrudit ćemo se da mi damo taj jedan gol i da ostvarimo prevagu na terenu i da stignemo do tri boda, veoma važna tri boda koja će nam značiti u nastavku prvenstva, pre svega na polju samopouzdanja, a posle toga i u takmičarskom delu. Ovo je afirmacija jedne generacije koja želi da ostvari značajan rezultat i kao ekipa, ali i pojedinačno svako od vas. Nekako je dobro došlo da na startu bude Crvena zvezda. Da, pre svega i zbog publike, a i zbog nas. Znači će nam ipak podrška sa tribina, nadamo se da će doći veliki broj gledalaca i da ćemo uz njihovu pomoć stići do željene pobede. Trener Ičević potencira posebno jedan segment, a to je da se vi psihološki pripremite. Pretpostavljam da niste opterećeni i ajde, tako ću da kažem, možda malo sugestivno, da se ne plašite Zvezde. Tačno tako, nismo opterećeni, idemo bez ikakvog respekta na terenu prema Zvezdi i pokušat ćemo da ostvarimo naš cilj i da stignemo do tih tri boda. Verujete u sebi, jer ovo može bude veoma značajna pobjeda, ne samo zbog ta tri boda, već i zbog činjenice da je zaista dobra generacija i da vi svojim vrednostima možete da napravite ne samo taj rezultat, već i da budete ozbiljan takmac s drugima. Tačno tako, nadamo se da ćemo uspeti u tome što ste vi rekli i da nas očekuje sutra veoma teška borba, ali da ćemo pre svega psihički biti spremni u fizičku spremu, ne sumnjam, posle ovih priprema. Nije bitno, ali ću te pitati to. Ti navijaš za Zvezdu ili Partizan? Za Partizan, mada nisam nešto tako opredeljen, ipak Radnički mi je najvažniji. U svakom slučaju, Vojo, srećno. Hvala.